Dobar dan svima, ja sam Jelena Đorđević, doktor medicine i viši dijetetičar nutricionista. Pa ne znam koji put snimam ovaj video, ali nije važno da bude savršen, nego da poruka bude prenesena. Ono što hoću da vam kažem je da nameravam da na sajtu stručnjacizaishranu.com, čiji sam ja jedan od autora tog projekta, na svojoj stranici koju možete naći pod menijem nutricionisti dijetetičari, pa onda Beograd, pa će tu naći ulaz negde na moju stranicu. Nameravam da postavim svoj udžbenik za koji me je mnogo ljudi pitalo. Zove se Dijetetika 1 i 2. Nadam se da možete da vidite. Koji je namenjen ne samo studentima, nego i svima koji žele da nešto menjaju sa svojom ishranom, a takođe, to je da menjaju svoju ishranu, a takođe i kolegama koji hoće da zanove neka svoje znanja ili možda da pogledaju iz drugog ugla ono što već znaju. Na tom sajtu, to jest na mojoj stranici koja se na tom sajtu nalazi, skroz kad scrollujete do kraja, bit će ovaj udžbenik u jednom slajderu i neće moći da se downloaduje i neće moći da se štampa. Nadam se da je zaštita dobro stavljena. Iz razloga što, eto, ja želim da to podelim besplatno sa svima, ali ne želim da se dalje distribuira, i ako ja već ne zarađujem na svom radu, onda ne želim i da neko drugi preštampavanjem, kopiranjem ili ko zna kako zarađuje na mom radu. Tako da, eto, to je ono što sam htjela sa svima da podelim. Inače, taj udžbenik je u tom trenutku stavljeno, izdat je 2014. stavljeno je nekih 10 godina mog rada u oblasti ishrane, što kroz neke edukacije, što kroz dijetoterapiju i tako. Eto, to je to. Pa ako imate nekih pitanja, vi pitajte. A ja ću vam rado odgovoriti, samo možda ne baš odmah, ali odgovorit ću vam. Još neke informacije o meni možete naći na Google Sites dijetoterapija ili pa samo ukucajte na Google, izaći će nešto. I eto, to je to. Hvala.